Treća međunarodna privredna izložba Expo Rusija-Srbija 2016 i Beogradski poslovni forum otvoreni su danas u hotelu Metropol, a na skupu koji će trajati dva dana predstavit će se više od 100 ruskih kompanija. Cilj izložbe je da svoju delatnost predstavi veliki broj ruskih kompanija iz više privrednih oblasti, a posebno da se predstave male i srednje preduzeće iz različitih regiona Rusije. Izložbu Expo otvorili su ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin, potpredsednik Privredne komore Srbije Miroslav Miletić, predsednik organizacionog odbora Asocijacije za rubež Expo David Vartanov i predstavnici odbora za industriju u Državnoj dumi Ruske federacije. Čepurin je tom prilikom rekao da je Rusija jedan od tri najznačajnija trgovinska partnera Srbije, te da se nada i daljem unapređenju privredne saradnje i porastu robne razmene. On je rekao da Srbija ima mogućnosti iz izvoza na rusko tržište u oblasti prehrambenih namirnica, autodelova, građevinarstva, a da će Srbiju 24. marta posetiti najveće ruske kompanije iz oblasti automobilske industrije. Organizator izložbe je Zarubež Expo pod pokroviteljstvom Trgovinsko-industrijske komore Ruske federacije, Privredne komore Srbije uz podršku više ruskih ministarstava, institucija kao i poslovnih asocijacija. Izložba traje do 18. marta, učestvuju ruske firme koje se bave energetikom, transportom, vazdušnim i železničkim saobraćajem, građevinom, poljoprivredom, industrijom nafte i gasa, farmacijom, telekomunikacijama, turizmom, bankarstvom i drugim oblastima. Otvaranju sajma prisustvovao je Dragomir Jekarić, privrednik koji dugi niz godina radi na prostoru bivše SSSR. On je pred okupljenim novinarima pohvalio organizatore Expo Rusija-Srbija 2016. i rekao da je sve više nego izvanredno organizovano i da je ovaj način okupljanja daleko efikasniji od toga kada se ljudi i kompanije pojavljuju na sajmovima. Ovo je baš izložba ona koja treba mnogim kompanijama u Srbiji i daje mogućnost da se konkretno sretnu oni koji su zainteresovani i koji mogu da naprave konkretan posao. Kako je već rekao njegov ekscelencija, gospodin ambasador Aleksandar Vasiljević, znači svi naši odnosi, ti politički odnosi su na vrlo visokom nivou, znači nama ostaje kao privrednicima i kao ljudima koji su i u privredi i u politici da se maksimalno založimo da se ostvari stara ruska poslovica. Prvo kontakti, pa tom kontrakti.